Ćao, ja sam Slavoljub Srnić i odgovarat ću na vaša pitanja. Evo ovako, Smakson 8. Ako daš gol na derbiju, da li ćeš trčati na sever? Pa naravno, to se podrazumeva, to je želja svakog zvezdinog igrača, tako da sigurno će trčati na sever. Burazengija 981. Najdraži trenutak u Crvenoj zvezdi? Pa, najdraži trenutak kada sam se ponovo vratio u Crvenu zvezdu i odigrao prvi meč za Crveno-Belo. Saki Delija 02. Zašto broj 55? Pa to pitanje mi često postavljaju takođe. Nosio sam taj broj kada sam prvi put bio u zvezdi. Kada sam se vratio, nijedan drugi broj mi se nije sveda osim toga, a taj je bio slobod, tako da sam izabrao taj broj. Velja 091. Da li se Rendula i dalje bavi preprodajom automobila i daje neki popust sa igračima? Pa ne bavi se direktno on, ali ima veze što se tiče toga, pa završava sa igračima automobile, naravno s popustom. Bočić Nenad. Koja ti je omiljena pesma sa severa i koju si pesmu najviše voleo kao klinac? Pa, trenutno mi je omiljena pesma Da se vrate slavni dani naših prošlosti. To mi je trenutno, a koju sam najviše voleo kao klinac, pa ne znam, sad ima ih dosta stvarno, tako da ne bih neko izdvajao. Fića sad 0-0. Da nisi futbaler, bio bi... Iskreno, nemam odgovor na to pitanje, jer stvarno ne vidim sebe ni jednom drugom poslu. Marko 10-31-995. Kada bi Plašu i tebe potaralo u toalet zbog stomačnih problema, a samo je jedan slobodan, ko bi prestigao? Pa, teško pitanje. Brzi smo jedan i drugi. To je Stefan 94. Kada možemo očekivati tvog brata Dragoljuba u zvezdi? Što se mene tiče, ja bih stvarno voleo da je on sa mnom ovde, ali to ne zavisi niti od nas, niti od mene. To zavisi isključivo od šefa. Ako bude želeo možda da ga dovede, on bi naravno želeo da se vrati, tako da sve je na klubu. Marko Perić, 95. Kada bi se popeli jedan drugo na ramena, da li bi tako zajedno Kanga i Plašić bili više od grofa? Pa... mislim da ne bi, možda bi mi falio koji centimetar. Luks Dušanovac. Pozdrav za Srnu, koja mu je zvezdina utakmica ostala u sećanju i zašto? Pa ne znam sad, iskreno. Možda utakmica, eto, proti Rome, eto, stvarno, zato što smo tada odigrali stvarno dobro, eto, tu bih možda izdvojio utakmicu. Branko. U Šapcu ima ulica Braće Srnić, pa me interesuje da li ste ti i brat dobili već ulicu ili se to radi o vašim rođacima. Video sam da ima, ali nema nikakve veze sa nama. Milovan Kneževi 7. Koji je razlog zašto si počeo da se baviš fudbalom i koji fudbaler ti je bio uzor kad si bio mali? Pa razlog je to, možda zato što mi je tata igrao fudbal, pošto smo inače, eto da kažem, iz sela smo, pa je tata igrao fudbal i... tako, familijarno je, volimo futbal i eto, zato sam možda i to je razlog zašto se bavim futbalom. A ja, inače, uzor mi je bio Ronaldo, ali onaj pravi Ronaldo. Mnogo jak nik. Da li se ikada desilo da neka dragoljubava devojka skoči na tebe i krenete ljubiti zbog toga što si pomešala? Pa, vrlo često pitanje, ali nije stvarno, eto, rekao bih. Znači, nisu nas mešali. Gara Sever 1. Da li si razmišljao o deseci sada kada je Kataj otišao? Pa jesam, iskreno, šalili smo se, pošto sada nema niko da nosi taj broj, rekao, mogao sam uzeti, ali ne, naravno to je bila šala. Zadržat ću svoj broj, možda eventualno promenim na zimu, da uzmem broj 14, pošto mi je to omiljeni broj. Fićo Kljajo 1. Prilikom proslavljanja golova, Plaša često skače na vas i čeka da ga nosite. Koliko ti lično to podnosiš? Pa nije mi teško, iskreno, Plaša
nema ni 60 kilograma, tako da nije mi teško. Pizola Parker 37. Koja je veća radilica, ti ili bolji fudbalski radnik, ti ili James Milner? Pa ne bi se poredio sa njim, ali neki od saigrača me tako zovu, prija mi to, poštujem Milnera, ali ne bi se poredio s njim. JSZV, ko je bio brži u vožnji na Zlatiboru, ti ili Plašić? Leti li Plaša za volanom kao na terenu? Pa što se toga tiče, mislim da sam dosta bolje vozač od njega, pošto sam stariji, ali dobar je za, počeo je i on da dobro vozi, tako da bit će vremena da se odmerimo sljedeći put, možda će biti on brži. Po mom mišljenju, najzanimljivije pitanje je, postavio mi je mnogo jak Nik, da li si ikada desio da neka dragoljuba devojka skoči na tebe i krenete ljubiti zbog toga što vas je pomešala i zbog toga će dobiti nagradu od tvojeg kluba Crvena zvezda?